I pozdrav pirati moji, ja sam Kolonelo, igramo Assassin's Creed Black Flag. Idemo da rešimo misiju kod ovog slatkog dečka. Gde si dečko? Šta imaš za mene? E, on je kopile nečije. Ti si malo kopile. Kaži mi šta imate za mene, daj da jedem tu ribu. A, drago ti je što me vidiš, i meni je drago, ali ne baš toliko. Moram ispeći ovu ribu jer sam mnogo gladan. Lutao sam morima i pucao na neke brodove. Ali pre toga sam uspeo da stignem do te lokacije i nisam uspeo da ukradim zlato. Kakav imaš plan za mene? Šta trebam da uradim? Hej, ne mogu te slušati više, dečko. Nerviraš? Idemo da pratimo ovog slatkog dečaka. Čekaj me, boj. Ne mogu toliko brzo trčati. E, ovo je tvoj ker. Zna da vraća loptu i tako to. Ajde, hoću te pratim. Gde trebam ići? Okej, idem bez tebe, ajde. Vidjet ćemo šta ovaj dečko traži od nas. Ajde, skočit ćemo na drvo. I uključiti Eagle Vision, našli smo. I trebamo da ga pratimo. Sakrit ćemo se ovde. Odlično bi bilo tamo u žbunju. Hajde, hajde, moram te pratiti, brate. Pravi se da me ne vidiš. Inače ću morati ići na replay. Kreni, kreni. Idem do drugog žbuna. Hajde, nemam ceo dan. Hej, šta ima kod vas u kući? Hajdemo sada. You can't see me. Džabe, gledaš okolo, čoveče, ne možeš vidjeti pravog pirata. Da se ja vešto krijem. Samo ne znam od kada pirati nosi kapuljače. Ovo su moderni pirati. Idemo do drugog žbuna. I hajdemo opet u žbunje. Morat ćemo provati ovde gdje je ovaj ker. Kako se krijemo vešto? Otići će na brod. Mi moramo otići do našeg. Tako ga upratiti. Hej, hej, nećete me vidjeti. Hajde brže. Kako vešto skačemo ovde. Imamo 35 sekunde da stignemo do našeg broda. Ej, nemoj da kasno. Ček je zabagovao. 26 sekundi. Hajde, požuri. Pobeći će nam brod, čoveč. Ej, nemojte se sad radovati. Nemamo mesto tamo. Moramo juriti onaj brod. Hajmo, pirati moji. Hoću puna jedra. Moramo se vešto kriti od ovog broda. I uspeti da ga pratimo. Vidite koliki je ovaj brod. Engleska flota. Veoma moćan brod. Moramo sada biti vešti. I uspeti da izbegnemo sve brodove. I da upratimo ovaj naš. To je mali brod, mogli bi ga lako uništiti, ali nam ne dozvoljavaju. Hej, pusti me da ga uništim. Našli smo četiri puta kutija ovih šećera. E, moramo mu poveći. Hajmo, floto moja, puna jedra hoću. Hej, ti dole, povuci to malo jače. Ili ćeš hodati po dasci? Moramo se izvući.
Epak ćemo restartovati, definitivno, ovo je bilo jako teško. Ponovo pratimo naš brod, kao da se ništa nije desilo. Ej, ne možeš mi pobeći. Neki davljenici su sa naše desne strane, ali mi tu ne možemo ništa. Smanjite malo taj jedro, mnogo brzo idemo. Ej, zašto sam napustio Covermill? Hajdemo pirati. Sklonite se od tih topova da ne bi neko slučajno palio. Sada moramo biti brzi. Inače će nam naš brod pobeći iz videokruga. Prišli smo mu dovoljno blizu. Ajmo, vešto ga vozite. Hoću malo slabije jedra. Tako je, pirati moji. Sada jača. Moramo proći ove grebene. On je skrenuo desno i mi idemo za njim. Ne smemo se baš mnogo približavati. Ej, udarit ćemo ovo. Sada moramo biti brzi, inače će nam pobeći. Odlično. Prolazimo ovdje bez problema. I dalje pratimo naš brod. Samo da ne udarimo u ovo. Nećemo, vešto smo to izbjegli. Da nas ne ide ovaj sa naše leve strane. I pored njega smo prošli. Sve je bilo odlično. Polako sada i dalje jurimo naš brod. I pratimo našeg kapitana. Ajmo, pirati moji, ti pogledaj malo bolje gdje ima najviše mjesta, obavesti me. Ej ti, nemoj da se izležavaš tamo, gledaj malo. Prišli smo mu dovoljno blizu, zar ne vidite da trebate smanjiti jedra? Sada povećajte. Nemojte se usidriti tu. Hoću jača jedra. Pobjegom. Koliko još treba da ga pratimo, čovječe? Šta je ovo? Talasi su prejaki, moramo smanjiti ovo. Vuče nas pravo na ovu ostrovu. Čovječe, vetar duva pravo ko nama. Moramo dobro vladati kormilu. Kaže nam da pucam. I ovdje ćemo se usidriti. Ajmo, pirati moji, čekajte me, idem da obavim jedan posao. Budete li dobri, svako će od vas dobiti po bocu vinjaka. Idemo sada. Moramo skočiti ovdje. U vodu. Ajde, penj se. Penj se živojne. Budi iskusan, pobeći će nam. Imamo 45 jevenih sekundi da stignemo 117 metara. Ili ćemo naravno restartovati. Trećeg nema, moramo ovdje biti tihi i kriti se. Hey, you can't see me. Imamo 19 sekunde, moramo biti brzi. I uspjeli smo stići na vreme. Da li ste sumnjali u nas? Samo nam glava viri, trenutno možemo čuti razgovor. Ej, ovo ne smije da čuje pirati, pazi! Šta to ne smije da čuje? Šta god. Sada ga moramo pratiti vešto. Krijemo se u kukuruzu.
Ej, sad će neko reći, e pa to nije kukuruz, pa jeste, to je stara vrsta kukuruza, u to vreme je bila popularna. To uspeo samo u Kolumbiji i na Kubi. Sada, koga od njih dvoje da pratimo? Ej, nemoj maltretirati te divne ljude, kako god. Moramo mu prići. Ej, ti nemoj da me odeš, ja gledam da vas spasim. Vidite kako muči čak svoju vojsku. Misliš da će te nagraditi ako me odeš? Ne, neće. Još više ćeš raditi. Tako je, bolje budi tiho. Moramo biti brzi sad. Ej, ženo, ništa nisi videla, ništa nisi čula. Vidim seno. Ne smemo ovdje ući. Moramo biti brzi. Restartovat ćemo. Ovo nije trebalo da se desi. Sve smo uprskali. Ajmo ponovo kao da se ništa nije desilo. Ajde, požuri malo, znam sve šta treba da se desi. Šta god, ajde. Sve sam vas čuo. Ono što vam hoću reći, ne mogu seckati video i ne mogu ga editovati jer mi editor nije baš dobro. U funkciji naravno kasnije ćemo rešiti to. Izbacuje stalno kada hoće s SM-a da renderujem. Hajdemo sada. Nemoj kinjeti te ljude, već sam ti rekao jedno. Ej, ženo, moraš biti tiho. Nemoj me odati, nemoj seći do mene baš, to mačeto, koliko mačeto imaš. Mogla bi se spasiti, nabiti to nekom od stražara u stomak i poveći, ali... Žena si sama, tako da ne svataš. Sada moramo biti brzi. Uspeli smo. Nadam se da smo uspeli. God damn it. Hej. Gde otišao mi? Sad sam stvarno zbunjen. Hej, dođi vamo. Moramo ubiti onoga što zvoni tamo i onoga tamo što zvoni. Moramo se dokopati ključa. Hej! Ubio je svog kapetana. Sad se moramo sakriti. Najdi se moj Highblade-ova. Hajdemo gore da potražimo taj ključ već jedan. Mislim da ga ti imaš. Hej. Tako je. Našao sam šta mi treba i šta već. Sad ću te ubiti zbog toga što si Englez. Mislim, ništa na rasnoj osnovi, ali protivničkim smo stranom. Sada moramo locirati. Aha, imamo ga.
Imamo i ovoga što nosi ključ. Ej, pobegao je. Kako sam prošao ispod. Hej, ključa džio. O, sad su me uhvatili. Evo ti malo mojih highbladova. Evo i tebi. Pustite me da završim svoju misiju, moji pirati čekaju na mene. Hajde. Ovo ćemo brzo završiti. Tako je. Evo ti. Evo i tebi. Evo i tebi. Vi niste znali da sam se ja učio boriti na raznim mestima. Kafanskim. Ti nemaš nikakve šanse kao ni tvoji drugari. Evo ti. U glavi. Nakusaj se moji highbladova. Moramo naći čovjeka sa ključem. Evo, puno vremena. Dođe ovamo. I sada idemo dalje. Moramo otvoriti ona vrata. Stigli smo do njih. I vidjet ćemo šta se krije iza njih. Ej, hajde pirati, ulazite. Dugo sam vas čekao, nije vas bilo kad ste trebali. Sada uzmite ovaj na brod. Platit ću vam kasnije. Morao sam nahraniti moje pirate. Čuo sam da spremaju pobunu. Žao se nam malo plati, šta već. Sada moramo uspjeti osloboditi se ovoga. Izaći za re. Evo ti ovo. Ajde da se borimo. I nije dugo trajala borba. Morat ću dalje. Moramo pogledati mapu da vidimo kako doći do... Ha, moramo na naš brod. Kako smo vešti ovome? Hej, brode, čekaj me. Šta je ovo? Kako je ovo zagonetka? Ja sam zbunjen sada. Šta je ovo čoveče? Ali ćemo uspjeti da rešimo ovu zagonetku. A, ovo je jako teško. I nisam baš bio dobar u školi u rešavanju zagonetki. Ne, tipa zagonetke... Koki ispod strehe vire i... Puna škola đaka nije otkuda vrata, nego ovako malo teže. Ej, odustat ću. Ne mogu ja. Sigurno bi dobili veliku nagradu za ovo, ali... Moramo pogledati na YouTube ostale klipa kako se rješava ovo. I naravno, neću rješiti ni tada. Zato što ja sam pirat, dovoljno me je
krasti blago i piti rum i moja posao se radoje. Neću praviti pobunu sada. Hajdemo da pucamo ovdje. Bam! Bam! I pucamo! I pucamo! Pucamo! Tako je posao, hoću čuti pesmu. Ovo je bilo sve za ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Jarrrr!